Amerika je juče po broju preminulih od koronavirusa premašila Italiju i tako postala zemlja sa najvećim brojem žrtava na svetu, skoro 20.000. Istovremeno gotovo 20 miliona ljudi ostalo je bez posla za 3 nedelje. Kako izgleda život u Americi, a kako je izveštavanje iz Bele kuće u vreme pandemije? Da li je korona uzdrmala popularnost američkog predsjednika u ovoj izbornoj godini? Mi smo direktno u Vašingtonu da razgovaramo sa nezavisnim dopisnikom iz Bele kuće, Ksenijom Pavlovic Mcateer. Ksenija, najpre dobro jutro. Hvala mnogo što govorite za naš program. Dobro jutro i srećan Uskrs svima koji slave u Beogradu, jer ovde u Americi je to veliki praznik dan. Da. Tako je, da. Dakle, evo, od juče Amerika je, nažalost, postala prva zemlja po broju umrlih u svetu od koronavirusa, premašila je Italiju. Kako se o tome izveštava u Americi sinoć? Pa vama je sada jutro, da. Da, počela nedelja zapravo. Pa jako je teška situacija ovde i niko zapravo nije optimističan, ali moramo zapravo da budemo svi optimistični i jako da vodim računa kako izveštavamo o ovoj temi, da ne unosimo paniku, pošto već imamo pola miliona ljudi koji su oboleli od ove stravične bolesti i 20.000 mrtvih, što su ogromne cifre za Ameriku. Predsednik Trump je juče pokuša da pošaljemo pozitivniju poruku, optimističniju poruku, pogotovo zbog Uskrsa, koji zapravo sada jako teško pada Amerikancima, jer ne znam da li ste upoznati sa time, Amerikanci jako praktikuju religiju, oni čak i u toku nedelje odlaze u crkvu redovnu nedeljom. I sad ta sama činjenica da će oni morati da ostanu kod kuće i da prate ceo taj praznik samo putem live streama i kompjutera, to njima sada jako teško pade. Tako u tom smislu izveštavanje je otežano na neki način, zato što su se sve novinarske kuće i medijske kuće, televizijske kuće pomerile u kuće, praktično u domove, i svi zapravo izveštavaju od kuće, a u preskoru konkretno redukovali su ceo preskor i mi smo sad došli u fazu kada samo recimo nekih desetak novinara uđi na te dnevne izveštavanje, na te dnevne briefinge sa predsjednikom Trumpom, ali na tom prvoj preskonferenciji na kojoj sam ja takođe bila, mi smo svi bukvalno sedeli jedni pored drugih i to su bile neke stvari gde shvatate koliko taj virus prepredeni, koliko može da vas pronađe bukvalno u svakoj situaciji, čak i na radnom mestu. Ajde taj deo da nam kažete. Dakle, koliko je uobičajeno novinara prisustvuje tim briefinzima kod Donalda Trumpa? Mislite sad trenutno? Ne, uobičajeno, pre ove situacije. To je jedan ogroman broj novinara, to je preko 50 novinara, ali kada Trump drži neku konferenciju, nekada dođe i 80 do 100 novinara. On je sad po prvi put počeo da dolazi u sobu za briefinge, koju vidite zapravo tu sliku u backgroundu ispred koje ja stojim. I zapravo zašto on došao da držite briefinge u sobi za briefinge, u sali za briefinge, je razlog taj što to komanduje jedan autoritet Amerike i to je kroz istoriju nešto što su radili američki predsjednici. Jako je veliki broj novinara koji je zainteresovan da prati američkog predsjednika, međutim, ta soba je jako mala, ta sala je jako mala. On ima samo 49 mesta za sedenje, tako da kada mi imamo briefinge, nekad sedimo, nekad stojimo pored tih sedišta i nema puno vazduha. To jako lepo glamorozno izgleda na televiziji, ali zapravo svi se zende kada dođu u tu salu koliko zapravo ona mala. I sad, uglavnom, kada ulazimo u Belu kuću, svako dobija pregled od strane doktora administracije, meri se temperatura. I to su sada uveli te neke malo ozbiljnije mere s obzirom da je neophodno, jer je jedan od novinara u preskoru počeo da pokazuje simptome nedavno i testirao se na koronavirus. I nakon tog događaja svako koji je ušao narednog dana u Belu kuću mora da primi čak i test i da bude testiran na koronavirus, zato što se mi svi nalazimo ispred predsjednika Amerike i onda ne smemo da se dođe u takvu situaciju da on se jednostavno zarazi i da doživi sudbinu, recimo, Borisa Johnsona u Britaniji. Da.
A kad je reč o temama, kad je reč o pitanjima, američki predsednik sada se svakodnevno obraća javnosti. Što je najvažnije pitanje koje se postavlja na tim konferencijama? Da li se i dalje preispituje to kako je Amerika u prvom trenutku reagovala na ovu krizu? Pa preispituje se, međutim, kako se razvije brzo situacija, najveće pitanje je kako obezbediti dovoljan broj ventilatora. Mislim da su to najveća pitanja i kako pomoći Njujorku. Mislim da sad u ovom trenutku nema baš puno prostora za neke političke velike napade i neka velika preispitivanja šta je bilo pre mesec dana, zato što je razvoj situacije takav da vi ne možete zapravo se vraćati unazad. I mislim da će se veća scrutiny, jednostavno analiza i kritika svega toga odvijeti verovatno kasnije kada se sve završi. U ovom trenutku jeste, postoje neki novinari koji će uvek postaviti to pitanje i oni imaju na to pravo i to svakako je to dobro da postavite kritička pitanja, ali u ovoj situaciji mislim da je najbitnije pronaći rešenje. Da, ono što sam ja videla, ne gledam naravno baš svakog dana i ne pratim toliko pažljivo, ali pogledam s vremena na vreme na CNN-u i vidim da je jedno od pitanja takođe i broj testova. Jeste, to je sada isto takođe pitanje i sad tu ne postoji zapravo konsenzus šta je tačna situacija. Jako je teško ustanoviti jer administracija kaže da ima dovoljan broj testova, a onda se dobijaju vesti na terenu da ih nema. To je jako teško sada utvrditi. Ali Amerika je učinila jako puno da se ti testovi dovedu na tržište i da se zapravo naprave neki novi testovi koji mogu jako brže da donesu rezultate. Da, i sada do nas stižu različite dramatične, da tako kažem, za nas neverovatne ispovesti. Ja sam, na primjer, juče videla da je jedna sestra svedočila iz bolnice da je čovek na samrti praktično od koronavirusa pitao nju, da su zapravo to bile njegove poslednje reči, ko će ovo sada da plati. I tu dolazimo do tog zdravstvenog sistema kakav je u Americi. Do toga ona je navodno svedočila da je on kada je prebacivan na respirator da je postavio to pitanje. Da, ali da li ću ja moći ovo da platim, ovu uslugu koju dobijam sada, odnosno ovu negu koju dobijam sada. Je li to uopšte tema u Americi ili su se Amerikanci jednostavno navikli da to tako funkcioniše? Pa dve stvari. Prvo, pre svega zdravstvo ovde je jako skupo i to je standardna stvar koja, recimo nama koji smo odrasli u Evropi, je prosto neverovatno da vi morate da plaćate hiljade i hiljade dolara u slučaju da vam se nešto desi. To su ogromne, ogromne cifre i po 3.000 dolara, po 10.000 dolara. I međutim, što se tiče koronavirusa, Demokratska stranka je uspela da napravi taj pritisak na republikance koji zapravo na početku nisu bili otvoreni za bilo kakvo besplatno lečenje. Međutim, kada je koronavirus u pitanju, svi troškovi vezani za koronavirus će biti otpisani. I to je nešto što su oni napravili taj prvi korak, gde zapravo država kreće da interveniše i da pravi te neke programe koje do pre mesec dana sam uopšte nije htjela ni da čuje da uopšte pravi, i vi ste imali čak i u izbornoj kampanji tu veliku diskusiju u vezi zdravstvenog programa za sve građane koji će da bude besplatan. Amerika još uvijek nije došla do tog stanja i tog stadijuma da ona zaista želi da sprovede takav jedan program, recimo kao što je Bernie Sanders ovde predlagao. Međutim, mislim da će korona virus jako uticati na neko osvešćenje, kako političko, tako i društveno i socijalno, i da će se čak i republikanci koji su više za taj neki slobodan market, kapitalizam i tako dalje, mislim da će i oni malo omekšati u tom smislu i da će se ipak nešto uraditi, da se zemlja malo više oplemeni u smislu humanosti, pogotovo kada su ljudi u pitanju i stanovnici koji zapravo ne mogu da priušte zdravstveno osiguranje i zdravstveno neko. Da, važna tema u Americi jeste i naravno i u čitavom svetu jeste ekonomija.
I takođe se polemiše o tome da Trump i dalje želi da ponovo otvori američku ekonomiju zbog posledica koje će ovaj virus izazvati. Informacija je da je skoro 20 miliona ljudi ostalo bez posla za samo 3 nedelje u Americi. Pa kakve su procene, šta će se dalje dešavati i koliko će biti potrebno zapravo američkoj ekonomiji da se povrati od ovog udarca? Koliko će biti potrebno da pomeri to zapravo, podigne zapravo iz ove situacije, da zapravo niko ne zna. Jer mi svi očekujemo ovde recesiju koja je trenutno gore nego što je bila tokom finansijske krize 2008. godine. Međutim, Trump jako vodi računa o ekonomiji. To je njegov, basically, njegov adut, izborni adut i rezultat kojim se on jako puno hvalio i na osnovu koga je on želeo da pobedi na sledećim izborima. Međutim, ovaj virus jednostavno ne dozvolja da mu neko nameće uslove i rokove kada će on izaći ne samo iz Amerike, nego iz celog sveta. I to je nešto što Trump jako teško prihvata da razume. On je želeo čak i nakon samo 15 dana da otvori Ameriku nazad ponovo, da je otvori za biznis. Međutim, kad je sagledao zapravo rezultate i projekcije i modele za Ameriku i koliko će biti zaraženih i koje su projekcije za smrtne slučajeve, onda on je odlučio da produži mere socijalnog distanciranja do kraja aprila. Međutim, on je već sinoć, ne znam da ste to pratili, on je dao jedan kratak intervju za Fox News, gde on ponovo nagoveštava da postoji mogućnost da se zemlja otvori već po istoku ovih 30 dana, koliko Amerika sad planira da bude u karantinu. Da li je to realno? Ja zaista lično ne mislim, gledajući projekcije i modele, da je to na naučnom nivou realno, ali sa neke strane ja mogu da razumem zašto on to kaže, jer on želi da jednostavno pruži neki optimizam ljudima, jer on zna da ako američka ekonomija kolabira, da će to uticati ne samo na Ameriku, nego i na ceo svet. I to su neke stvari koje su jako teške da se razumu i da se shvate. Ja sam, možda to je zanimljivo vašim gledalacima, ja sam doživala u Americi, mislila sam da su nikada neću doživjeti da uđem u ogroman supercentar, u ogroman supermarket koji je recimo veličine 2-3 metroa u Beogradu i da zateknem prazne rafove. Dva dana pre nego što je on proglasio vanrednu situaciju u Americi. To su neke slike koje sam ja samo viđala u Srbiji za vreme 90-ih, za vreme bombardovanja, kada mi zapravo nismo imali ništa u tim prodavnicama da kupimo. I to su neke snažne i emotivne slike koje jako teško padaju Amerikancima, a mislim i nama koji živimo u Americi, koji smo živjeli i odrastali u Srbiji 90-ih. Da. Da, naravno, to su sve veoma zanimljive zapažanja, svakako. Kad je reč o popularnosti američkog predsjednika, i to je tema u Americi takođe, bez obzira na krizu. Jeste, on je među svojim biračima, među svojom bazom, koja se ovde zove MAGA, on je jako popularan i to njegovo biračko telo je jako ostrašćeno i veoma je zainteresovano da on pobedi. I njegova popularnost u svakom slučaju ne opada. Njegova popularnost je, u stvari, ne popularnost, jer to zapravo i nije dobra reč i karakterizacija, pogotovo sad u ovakvom teškom trenutku, reći da je neko popularan samo zato što razgovara svaki dan i drži briefinge o koronavirusu. Ali njegovo odobravanje biračkog tela i opšte građana Amerike je počelo da raste od kako je počeo svaki dan da drži briefinge. I naravno Demokratska stranka i demokrate koji će ga izazvati na ovim izborima sa Joe Bidenom, njima se to ne dopada. I onda čak sada trenutno postoji taj poziv nekih novinara, čak i političara i medijskih kuća, članova nekih medijskih kuća, da se bojkotuju dnevni briefinzi, što mislim da nije dobra ideja, jer iz prostog razloga to onda baca jednu senku na američke slobode štampe i govora i svega onoga o čemu je Amerika zapravo i Amerika i zbog čega ponosna da je Amerika. Tako da su to sve neke dinamike koje su sve došle u prvi plan sa koronavirusom. Vi imate recimo sada crnočku populaciju u Americi koja je najugroženija sa ovim koronavirusom. I onda vidite da je to najugroženije stanovništvo, da je to stanovništvo koje nije bogato
i ko zapravo nema zdravstveno osiguranje. Tako da svi ti neki socijalni problemi koji su postojali u Americi jako dugo vremena, koji nisu rešavani na vrijeme, su sada zapravo došli u prvi plan i jednostavno naterale sve ljude da u njih pogledaju i da nešto preduzmu po tom pitanju. Sad me jako zanima iz vašeg ugla kako vama izgleda situacija u Srbiji. Znam da pratite veoma i naše medije i sve što se dešava. Pa evo, dakle, šta vam je najzanimljivije i šta su neki vaši zaključci? Moj zaključak je da je predsjednik Vučić, Aleksandar Vučić, jako dobro uradio što je doneo odluku da donese te snažne, odlučne mere u socijalnoj distanci stanovništva, što je proglasio taj karantin. Ja razumijem da postoji struja takođe u Srbiji koja smatra da uvođenje policijskog časa može da naruši neka ljudska prava, ali mislim da u ovom trenutku nema zapravo puno prostora da se tako nečemu razgovara, jer ako vi shvatite koliko je Britanija pogrešila u početku, koliko su oni relaksirano bili shvatili ceo koronavirus i oni nisu spravili te mere i na kraju su za malo izgubili premijera koji je na kraju Boris Johnson završio na intenzivnoj nezi, onda to, ako to nekome nije jasno kolika opasnost od tog virusa vreba, onda ne znam zapravo šta treba da se desi da ljudi shvate da Srbija zapravo jako dobro to radi, jako se dobro nosi sa krizom. I mislim da je ono što je pokazalo ovde u vezi koronavirusa da lideri mnogo razvijenijih i mnogo moćnijih zemalja jednostavno nisu znali, jednostavno nisu imali taj dobar instinkt da brzo i odlučno prave te odluke i da donose mere. I Aleksandar Vučić je iz onoga što ja vidim jako, jako dobro postupio i mislim da srpska cela nacija treba da bude veoma srećna što imate takve mere, jer će vam to sačuvati zapravo živote na način što u drugim zemljama je to ili došlo sa velikim zakašnjenjem ili uopšte nije došlo na način na koji se to radi u Srbiji. I tako da mislim da je, hoću samo to da dodam, i mislim, pošto sad dolazi i vaš, zapravo naš Uskrs i yes, vaši gledoci i to sve gledaju, mislim da, ja znam da je jako teško biti u kući izolaciji, ali mislim da trebate da budete srećni što imate tu priliku da sačuvate svoje živote i da nađete snage jednostavno i da znate da u drugim zemljama mi nemamo maske ovde u Americi. Ja ako odem u prodavnicu, ja ne mogu da nađem masku. Mi smo ovde imali probleme čak i da nađemo ove hand sanitizere. Ja sam nedelju dana, ne, to je bilo zadnje nedelje februara, ja sam obišla 6 ogromnih prodavnica u Washington DC, u Virginiji, nismo mogli da nađemo alkohol. Znači, WC papir nismo mogli da nađemo. Maske ni dan danas ne možemo da nađemo. Tako da, mislim da je Srbija jako dobro to sprovodi i da ćete na kraju krajeva imati dobar rezultat, da svetski lideri mogu jako puno da nauče od zemlje koja je navikla da upravlja krizama i da se nosi sa krizama na način na koji to srpski narod je naviko i na kraju mi smo jako puno proživjeli i samim tim što smo proživjeli mislim da možemo da damo jako dobar primer drugim nacijama koje su navikle da imaju političku stabilnost. Možemo da ih naučimo kako jednostavno da preživimo. Jer ja ne znam kako bi Amerikanci preživjeli ratnu situaciju 90-ih koju smo preživjeli. Oni njima jako teško pada i čak ove neke relativno ne tako rigorozne mere socijalnog distanciranja. Šta bi oni radili da moraju 3 meseca da budu u nekom šelteru ili u nekom podrumu dok im padaju bombe na glavu? Ja zaista ne znam, oni bi to jako teško podneli. Tako da mislim da Srbija treba da se osjeća jako dobro u vezi svega što se dešava i kako se nosi sa krizom. Ksenija, hvala. Ja sam vaše izveštaje gledala na Sky News, ranije BBC-u i gledam i sada i vi se uključujete za njih, izveštavate takođe i meni je veoma drago što ste se ovog jutra uključili u naš program. Hvala, Ksenija. I meni, hvala vam puno. Prijetno.